Poštovani, kakav stav crkva ima o grehu rukobluda? Nažalost, on pogađa sve mlađe generacije i plasira se kao potreba svakog čoveka, nešto što je sasvim normalno. Kako se osloboditi toga? Pomaže Bog. Oče, kako da prestanem sa ponavljanjem određenog greha? Iako ga ispovedim, ja ponovo padam u isti greh iznova i iznova. Mislim da nisam svestan težine tog greha ili nemam dovoljno snage u sebi da mu se oduprem. Molim za duhovni savjet. U pitanju je greh rukobluda. Šta ako čovek živeći po Božijim pravilima, uklanjajući se bluda i telesnih potreba, ostane dugo u apstinenciji, a kasnije se oženi i napred uzrokuje to nemogućnost reprodukcije, proširenja loze? Kako da se u čitavom tom pogledu nađe način? Pomaže Bog. Imam 28 godina i još uvek nisam stupila u intimne odnose sa muškarcem. Ne zbog toga što nemam potrebu, već zato što bih voljela da se u potpunosti predam muškarcu za koga ću se udati, koji će me iskreno poštovati i ceniti. Zanima me šta pravoslavlje kaže povodom toga. Nailazila sam na različita mišljenja i na različite odgovore od strane sveštenih lica. Hvala na odgovoru i Bog vam pomogao. Pomaže Bog. Zanima me o predbračnoj čistoći i uzdržanju. Kao vjernik, trebam li insistirati na tome i kako se postaviti ako imam djevojku kojoj je to strano? Evo još nekoliko pitanja vezanih za blud, rukoblud i predbračne odnose. O predbračnim odnosima sam već nešto rekao u prethodnom odgovoru, stoga ću sad nešto reći o grehu rukobluda i bluda uopšte. Stvorivši čoveka i ženu, Bog im je zapovedio: rađajte se, množite se i napunite zemlju. Rađanje dece i potom briga oko njih, negovanje i vaspitanje nisu nimalo jednostavni, ni laki zadaci. Oni koji su decu rađali, negovali i vaspitavali, znaju kako sve ovo može ponekad biti iscrpljujuće i čak dovesti čoveka do ivice očajanja. Zamislimo svet u kome seks ne bi pružao nikakvo zadovoljstvo ljudima. Koliko bi se njih zaista rešilo da ispune Božju zapovest o rađanju i množenju ljudskog roda. U većini razvijenih zemalja danas vidimo situaciju u kojoj više ljudi umire nego što se rađa. Ovo je naravno posljedica upotrebe raznih sredstava koja sprečavaju rođenje deteta. Ali iz toga možemo izvesti zaključak da bi u svetu u kome seksualni odnosi ne pružaju nikakvo zadovoljstvo, ljudska vrsta izumrla sama od sebe, jer bi bilo mnogo manje onih koji se odlučuju da rađaju decu, nego što je onih koji umiru, bilo zbog bolesti ili zbog starosti. Znajući unapred za sve ovo, Bog je naša tela tako osmislio da je rađanje dece tesno povezano sa određenim osjećajem zadovoljstva. Usadio je u naša tela jaku i neutoljivu želju za drugim polom. To nam je Bog dao kako bi nam olakšao ispunjavanje teške zapovesti o rađanju i množenju. Šta biva kada neko čini rukoblud? On kao da kaže Bogu: ja želim za sebe samo onaj osjećaj zadovoljstva, a za tvoje zapovesti me baš briga. To isto se dešava i ako u odnos stupaju muškarac i žena koji nisu u braku i ne žele porod. Ovakav odnos prema Bogu nije dobar. Niko od njih neće na ovaj način nauditi Bogu. Umjesto da imaju Boga za svog prijatelja i saveznika, za pomagača, oni sami sebe udaljavaju od Boga i odbacuju njegovo prijateljstvo, odbacuju njegovu pomoć. Bog pak nije nasilnik, te im se neće nametati, nego će ih prepustiti da čine što hoće. Udaljujući se od Boga, oni polako gube i onaj osjećaj zadovoljstva koji je Bog dao ljudima kao olakšavajuće sredstvo za ispunjavanje njegove zapovesti. Otuda takvi ljudi posle nekog vremena osjećaju neutoljivu glad za istim osjećajem zadovoljstva. Kako im više prirodni odnosi muškarca i žene ne pružaju onoliko zadovoljstva koliko njihov apetit zahteva, oni pokušavaju da pronađu dodatno zadovoljstvo u činjenju svakojakih perverzija.
Koliko god se trudili da zadovolje svoje telesne prohteve, u tome ne uspevaju, nego ostaju gladni i smrt ih često nalazi u krajnjem očajanju. Tu unutrašnju glad, tu čežnju za osjećajem zadovoljstva najbolje je zamisliti kao nekakvu divlju zver koja živi zatvorena u nama. Kada je gladna, ta zver nas iznutra grizde i čupa, te osjećamo pohotu. Pohota nas navodi da tu zver nekako umirimo, da je nahranimo. Ako učinimo rukoblud ili ako se naslađujemo gledanjem pornografije ili obnaženih ljudskih tela na bilbordima ili na ulicama, mi tu zver hranimo i ona se na trenutak umiruje. Međutim, nakon nekog vremena, tako nahranjena zver postaje veća i snažnija. Njeni napadi postaće intenzivniji, pohota u nama raste i bit će potrebno još više hrane da je umirimo. Ako joj opet tu hranu pružimo, ona će još porasti, biti još gladnija i tako u nedogled. Ono što zaista treba da uradimo kako bismo se od ove zveri izbavili, je da prestanemo da je hranimo. Isprva će ona burnije negodovati i stvarati u nama veći nemir, ali ako budemo uporni, ona će malo po malo, ostavši bez hrane, slabiti i smanjivati se. Njeni napadi bit će sve slabiji i sve će lakše biti da im odolimo. Šta je onda hrana za ovu zver? To su svi prizori koji u nama bude pohotu, sve slike, svi zvuci, sve što našu maštu navodi na ovu temu. U današnje vreme gotovo je nemoguće izaći na ulicu, a da se ne naiđe na nešto što raspiruje ovu strast. Kada bi se borili samo sopstvenim snagama, niko se od nas ne bi spasao. Stoga nam je neophodna Božija pomoć u ovoj borbi. Kao što sam već više puta rekao, Bog nije nasilnik i ne nameće svoju pomoć nikome. Da bismo dobili od Boga pomoć, neophodno je da je zatražimo. Bog vidi svu dubinu naše duše, stoga nije dovoljno samo da rečima zatražimo Bože pomozi, nego moramo tu pomoć tražiti svim svojim bićem. Onaj ko svesno čini rukoblud, govori Bogu, ne treba mi tvoja pomoć. Stoga, ako želiš da se izbaviš od ove napasti, pre svega donesi čvrstu odluku da više nikada ne učiniš rukoblud po svojoj slobodnoj volji. Niko te ne može naterati da učiniš rukoblud. To je uvek u tvojoj slobodnoj volji. Pre svega, da bi to učinio, moraš da se negde usamiš. To nećeš ni pomisliti da učiniš na ulici i među ljudima. Stoga, ako osjećaš napad pohote toliko snažan da ti se čini da mu ne možeš odoleti, ustani i otiđi među ljude gde ti sama okolina neće dozvoliti da tako šta učiniš. Ako je noć i nema društva gde bi mogao otići, istuširaj se hladnom vodom, napravi onoliko zemnih poklona koliko ti snaga dozvoli. Zavapi Bogu za pomoć. Ako sve ovo budeš činio, tvoja želja da savladaš pohotu neće biti samo na rečima, nego će se usaditi u dubinu tvoje duše i Bog koji vidi sve tajne ljudskog srca, vidjet će tu želju u tebi i pomoći će ti brzo. Takvi napadi nikada ne traju dugo. Ako i potraju, njihov intenzitet je najjači na početku i za kratko vreme znatno oslabi. Bori se sa svojim bićem da odoliš tom najintenzivnijem napadu i Bog će ti ubrzo pomoći, te će ostatak bitke biti lagan za tebe. Ako ti oči padnu na kakvu sablažnjivu sliku koja u tebi budi pohotu, postaraj se da što je moguće pre skreneš svoj pogled. Bog zna da ti nisi kriv što se takav prizor našao pred tvojim očima. I ako vidi da ti istog trena skrećeš pogled i ne želiš da dalje gledaš, onda se u dubini tvog srca utvrđuje želja da savladaš pohotu. Bog koji to vidi pomagat će ti još više, te će ti borba biti sve lakša. Ako se pak zainteresuješ za takav prizor, te ne skreneš pogled, nego staneš da se naslađuješ posmatranjem, time u dubinu svog srca usađuješ želju za pohotom. Bog kada vidi takvo tvoje unutrašnje raspoloženje, neće više verovati tvojim rečima kad budeš vapio za pomoć u borbi protiv pohote, nego će te prepustiti toj želji. Vrlo je važno da imaš na umu i ovo. Ako se budeš potrudio da na opisan način suzbiješ pohotu u sebi i u dubinu svoje duše usadiš želju za pobedom nad pohotom, Bog će ti pomagati i može ti se učiniti da si pohotu sasvim pobedio i da ona nije tako opasan protivnik. Tada ti možda dođe pomisao kako nije tako opasno ni strašno da malo pogledaš neki sablažnjiv prizor. Pazi se, jer čineći to odbacit ćeš od sebe Božiju pomoć i onda ćeš morati sam da se boriš sa pohotom.
Tada ćeš uvidjeti da je ona i dalje jak protivnik i da borba sa njom bez Božje pomoći nije nimalo laka. Pazi se i da ne pomisliš kako si sam svojim snagama savladao pohotu, jer će i ta pomisao da udalji Božju pomoć od tebe. Budi dakle istrajan u ovoj borbi. Nikada ne dremaj i ne zavaravaj sebe kao da si tobož već na sigurnom. Blagodari Bogu koji ti u svemu pomaže. I staraj se da ni pod kakvim uslovima i nikada ne učiniš nešto što bi bilo suprotno želji da pobediš pohotu. Na taj način Bog će ti uvek biti pomoćnik i vremenom će pohota u tebi oslabiti, te će biti lako da se izboriš sa njenim napadima. Šta ako ti neki lekari kažu da ćeš, ako se dugo budeš uzdržavao, izgubiti plodnost? Pre svega, ako je organizmu neophodno da se isprazni od semena, to će se dogoditi prirodno u toku sna. Na taj način u tome neće učestvovati tvoja slobodna volja i to neće istisnuti iz tvog srca želju za savladavanjem pohote. Drugo, trebalo je već odavno da se oženiš, a ne da čekaš tolike godine. Sa godinama će i tvoja plodnost slabiti. Ako dakle misliš da se ženiš, onda čini to što je pre moguće. Šta ako tvoja devojka nema ista uverenja kada je reč o predbračnim odnosima? Postavljaš sebi pogrešno pitanje. Ako te ona istinski voli i ako ti nju voliš, pitanje uzdržanja od predbračnih odnosa će se samo od sebe rešiti. Ili se venčajte ili čekajte do venčanja. Ako te ne voli toliko da bi bila spremna da čeka do venčanja, onda takva veza unapred nema šansi da opstane. Devojci koja još nije našla sebi muža i nije stupala u predbračne odnose. Ako želiš da se udaš, učini što do tebe stoji da se to dogodi. Nemoj očekivati da će se pojaviti mladoženje na tvojim vratima. Moraš da izlaziš među ljude. Kaži iskreno i otvoreno svim svojim poznanicima i prijateljima da želiš da se udaš što pre i da još uvek nisi našla pravog čoveka. Ako se svi oni raspitaju o potencijalnim mladoženjama i svakome od njih daju tvoj kontakt, povećava šanse da nađeš sebi muža. U današnje vreme možda i neće biti sasvim neobično da se i sama direktno obratiš i upoznaš sa momcima koji ti izgledaju kao potencijalni kandidati. Možda će te ovo učiniti smešnom u očima nekih, ali je dovoljno da naiđeš samo na jednog, kome ovo neće biti smešno i koji može biti sam traga za takvom devojkom. U svakom slučaju ne gubi vreme. Kao što vidiš, postoje momci koji se brinu što njihove devojke nemaju isti stav po ovom pitanju. Čuvajte se bluda i svega što hrani pohotu. Postarajte se da se ženite i udajete što je pre moguće. U današnje vreme školski sistem i čitavo društvo je znatno pomerilo uzrast u kome mladi stupaju u brak. Ne dozvolite da vam bilo kakve spoljne okolnosti odlažu stupanje u brak. Ukoliko se neke prepreke ne mogu savladati, možda ih možete zaobići. Ako budete čekali da sve obezbedite, i stan, i posao, i ovo i ono, lako se može dogoditi da vam život prođe u pokušajima, te da nikad ne stupite u brak. Možda je neophodno da braku date veći prioritet u odnosu na sve te druge stvari, koje su poželjne i primamljive, ali možda ipak nisu esencijalne. Uostalom imajte nadu u Boga da će vam pomoći oko podizanja dece ako ih rodite. Možda vam i neće biti pomoći sve dok se to ne dogodi.